moj mali brat George. Ovo je mama Brase. A ovo je tata Brase. Peppa Brase. Tata ulazi u formu. Mama Brase na televiziji gleda emisiju o održavanju kondicije. Volim da gledam televiziju. Šta je to, mama Brase? To je emisija sa vežbama za održavanje kondicije. Hvala Bogu da ja ne moram da vežbam. Ja sam po prirodi u formi. Ne izgledaš kao da si u formi. Tata, stomak ti je prevelik. E, baš sam u formi. Pokazat ću ti. Šta prvo da uradim? Dodirni prste. Evo ovako. To je lako. Tata, prestani da se pretvaraš da ne možeš da dotakneš svoje prste. Ne pretvaram se, Peppa. Tata Prase stvarno ne može da dotakne svoje prste. O, za Boga, tata, to ne valja. Možda bi ipak trebalo da vežbam. Da, tata. Počeću sutra. Tata Prase, moraš odmah da počneš da vežbaš. Ne brini, tata, ja ću da ti pomognem. U redu. Peppa, ti si zadužena da me vratiš u formu. Šta prvo? Prvo moraš da uradiš nekoliko sklekova. To je lako. Jedan. Dva. Eto. Vrlo dobro, tata. Sada hoću da ih uradiš stotinu. Sto? Da. Hajdemo, deco, pomozite mi da napravim ručak. I ja ću da pomognem. Ne, tata, ti moraš da uradiš 100 sklekova. Jedan. Dva. Tri. Mama Prase, Peppa i George su u kuhinji i spremaju ručak. Tata Prase i dalje radi sklekove. Tata se dobro drži. Devet. Deset. Da, 11, nadam se da neće da pretere. 12. Idem da proverim. 13. 14. 15. 16. 17. Tata Prase, ti varaš. Trebalo bi da radiš sklekove. Bilo je nešto zanimljivo na TV-u. Ne valja li, tata? Možda će tata imati više uspeha sa mojim biciklom za vežbanje. Aha, izgleda zabavno. Da, mogu da vozim bicikli i gledam TV u isto vrijeme. Nemoguće je. Ovaj bicikl je preglasan. Ne čujem televizor. Moraš nekako da se vratiš u formu. Znam! Možeš da voziš moj bicikl. Da, a i tako ćeš biti na svežem vazduhu. Tata Prase će da se vozi na Pepinom malom biciklu. Tata, ovo su pedale. Ovo su kočnice. A ovo je zvona. Da, da. Hvala ti, Peppa, sve znam. Pa, pa. Prosto kao pasulj. Sticanje kondicije je težak posao. Sada mogu da se vratim kondiciju bez okretanja pedala. Tata Prase ide veoma brzo. Možda je bolje da usporim. Kočnice nisu dovoljno jake. U pomoć! Tata Prase je dugo odsutan. Mama, gde li je tata? Ne brini, Peppa. Tata sigurno uživa čim ga nema ovoliko dugo. Tata, gde si bio? Spustio sam se nizbrdo. Onda sam morao da guram bicikl sa do vrha. O, siroti tata Prase. Barem sam odradio vežbe. Da, za danas. Kako to misliš? Morat ćeš da vežbeš i sutra. Šta? Tata, da bi bio u formi, moraš da vežbaš svaki dan. O, ne. Ali ne brini, tata. Ja ću da se potrudim da uradiš vežbe. Da, znam da hoćeš. Ho, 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 ho.